svojevremeno gospodin Andrejev, kada su sada već bivši radnici kompanije Ahamura 1. maj zaista bili u velikim problemima i tražili, s obzirom da nisu primali lične dohotke, da im pomogne na neki način u okviru svojih mogućnosti lokalna samouprava, postignut je odgovarajući dogovor da se obaveze radnika prema javnim preduzećima delimično otpišu, a da deo tih obaveza bude reprogramiran. Kakva je sada situacija? Evo ovako, znači, mi smo se obratili više navrata lokalnoj samoupravi za pomoć, imali smo sastanke i oni su nama rekli da mogu da pomognu samo u domenu što se tiče javnih preduzeća. Prvobitne molbe su poslate početkom juna sa zahtevima radnika za oslobađanje duga. To je mirovalo znači, do 8.9. kad smo imali sastanak u opštini Pirot sa direktorima javnih preduzeća i čelnicima lokalne samouprave i postignut je sledeći dogovor. Što se tiče javnog preduzeća Toplana, postignut je dogovor da minimalni iznos reprograma ne bude više 6 meseci, nego 12 meseci i više zavisno od dugovanja. Na spisku prijavljeno je 5 radnika, toliko radnika dostavilo molbe. Mi smo dostavili danas direktoru javnog preduzeća, overeno sve i predato je. Sad se čeka samo da se radnici sami urade reprogram duga. Znači, mora radnik lično da ode u javno preduzeće Toplana i uradi reprogram duga. Što se tiče javnog preduzeća Komunalac i javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija, tu smo postigli dogovor da se dugovanja do 31.12.2014. otpišu. Tu se prijavila 33 radnika, danas je isto predat, a za 2015. može da se uradi reprogram. Kod javnog preduzeća Komunalac prijavili su se 35 radnika, znači isto i njima važi do 31.12.2014. može da se otpiše dugovanje, a za 2015. reprogram duga. To je u našoj moći što smo mi mogli da postignemo taj dogovor. Znamo da je to nedovoljno za radnike, ali očekujemo da se oglasi i drugi dobri ljudi da pomognu. Ovo je jedan mali gest dobre volje.